Pa jedna dobra utakmica za ovaj period, pogotovo ako znamo da smo igrali protiv tima kome prvenstvo počinje za 7 dana i ovo je praktično bila generalna proba. Međutim, mi smo svesni da još mnogo toga treba da se uradi, neće nas to zavarati, ali je pokazatelj da Crvena zvezda ima ozbiljan kvalitet. Pa o tom potom, verujte mi, ovo je u ovom trenutku realnost i mi smo zadovoljni sa ovim kvalitetom koji imamo u ovom trenutku i možda su danas neki igrači odigrali manje dobro nego većina, ajde da kažem par igrača, ali isto tako moramo da imamo u vidu da jednostavno u ovom periodu priprema ima igrača koji teže podnose priprema. Generalno sam zadovoljan.